wish I could. I know there ain't no rest for the wicked until we close our eyes for good. Mora da se šališ. Come on. Yes, yes. Jedan savjet ako planirate da izlazite napolju. Nemojte. Ok, moramo da idemo da se raspakujemo. Jep. Možda bismo... Oh wow, nice. Možda bismo mogli da uradimo room tour. Ja znam kako da YouTube. Valjda, sada ćemo da vidimo. Pazite sad ovo, najbolji room tour ikada urađen. Da li ste spremni? Tako sam i mislio, niste spremni. Imamo hodnik koji je... hodnik. Zatim uđemo ovdje, imamo dnevni boravak gdje, kao što možete da vidite, imamo stvari. Imate stvari na zidu, imate stvari još na zidu, zatim imate stvari na koje možete da sednete i stvari na koje možete da stavite druge stvari. Neverovatno, znam. I imate stvari koje lepo izgledaju. Ovdje nam je krevet. Samo trenutak. Zatim imamo ovu prostoriju. Shit. Zašto sve stvari moraju da imaju brave? Yeah! I ova soba ima također dosta stvari, ali ova soba ima jako cool stvar. Oh yeah, stvar sa kojom možete da se igrate i džojstike i televizor. Yeah, ništa vam više ne treba. Tako dobro radim room tour. Samo se pitam kako voljeri uspevaju ovo da rade svaki dan, meni ruka već otpala. I zadnje, ali ne manje bitno, kupatilo! Woo! Još jedna jako cool stvar je malo bonsai drvo koje svetli pored kreveta. To je tako cool! Oh, well, hello. Frizura počinje da liči na nešto, nadam se. Ok, spremili smo se, raspakovali i sada idemo do grada. Da vidimo što se dešava napolju u Sarajevu. Može li malo privatnosti, Igi? Naravno. Ješću povno. Pa hajde. Čekaj, sam sklorim ovo. Da. Kako ćeš ti imati to? Nije promovisano od strane ovog brenda. Baci to. Sarajevsko. Oh my god, stvarno je hladno. Šta? Stvarno je hladno. Vidit ćeš kad izađeš tek. God, kretinja. Onda smeši se. Domen. Bafa! Nije hladno. Hladno je. Ali večeras nećemo da pijemo, važi? Sad nećemo večeras da pijemo. Ne, ja ne pijem. Znači nema šanse da pijem. Nema šanse da pijem. Ne, mi! I alkohol! I da mi tam nije. I da žena dođe gola, mi ne bismo pili. Da nije žena dođe. I da ne dođe žena, mi nećemo da pijemo. Da, mi smo anti-alkohol. I da nema na kraju tečnosti na svijetu da je zadnja piva. Da, mi ne bismo pili, ne bismo. Mi smo deca za primjer. Ne. Ja sam ono manje više. Ne vide se pahuljice. Znači da te auto opali. Znaš, uopće se ne osjećam čudno. To što držim ovako kameru i izgledam kao nenormalna osoba. Najvjerovatniji svi gledaju u mene. Hoće to kad... Pa hoće to kad nisi normalan. Možda me zgazi auto neko. Može. Level 1. Level 1 hit. Nema veze, ja sam level 3. I imam frost shield trenutno. Zašto ti? Ja ću... Dalje piva. Skoči u centar. Šta si ti pogodio? Igrače na terenu. Solido Krinović dobio. Sade... Prednog. Nemoj to pokušava čuti, niko nemoj. Ćao se. Glavno sam moram nešto da jedem. Pizza. Yes.
Molim? Pahuljica, ovo nije bio dogovor da bude ovoliko hladno. Ok, to izgleda pogrešno na mnogo načina, samo trenutak. Trebalo bi da vidim koliko je sati. Fuck. Sada je jako kasno i trebalo bi da idem da spavam. Ok, moramo da spremimo nešto da jedemo. Dobrodošli u spremanje doručka sa Iggy Što radiš? Snimam doručak. Doručak? Da. Noće, pa ti doručak snimaš, ja budale s kim? Ajde luđak, ti kad završi sa svojim doručkom, zove me da idemo vanje. Ok, dobrodošli u spremanje ručka, još malo pa večere sa Iggy Playerom, ali... Ok, znate što sebi tu. Prvo što vam je potrebno je da vidite šta sve imate od, znate, resursa da napravite obrok. Tanjiri su jako bitni. Pustite, znate, šporet, ringlu da radi jer jako je bitno da to radi. Samo trenutak, da li radi? Radi, yes! Ovaj put spremamo jedan specijalitet koji ima jako da vam se dopadne, verujte mi. Uzmete ovo, grill također i kurkuma, da naravno što da ne može i to. I ovo ovdje deluje zanimljivo, uzet ćemo i to. Zatim uzmete ovu vodu. 2 chicken burgera. I tako se sprema doručak sa Iggy Playerom. Mislim ručak. Ok, večera. Ali je doručak, valjda. Ok, spremni smo, idemo do grada, iako je napolju ekstremno hladno i ne znam zašto uopšte to radim, ali idemo. Ok, možda bi trebalo da obučem jaknu. Ok, spremni smo. Nisam zaboravio na vas, samo trenutak. Ako malo bolje pogledate, možete da vidite pahuljice. Oh, yes! Ima da osvojimo svet. Da, juče baš. Pa živio. Nestajemo tamo. Njima da nestajemo na kolima da nas pokupi bez trotoara. Mi se ruka zaleđe. Tako da, preuzmiš. Fuck! Oj da kičmu ja zavljam. Oj da ja kičmu slomim. Ok, da li si spreman da izgubiš? Znaš šta mene samo zanima? Evo, ti jedan onako ko neki ovo ono. Evo! Podobio si kitanu, što želiš? Možeš da se menjamo? Pa to je kitana! Daj mi kitanu. Kako čekaj, nisam nikad igrao. Nije te. Yes! Brutality! Bitch! Izlazi iz tvog stana sada. Oh boy! To je bilo pakovanje i moram da priznam da je ovdje u Sarajevu jako lepo i super sam se proveo, ali vlog se ovdje završava. Mene čeka jako zanimljiv put od jako puno sati. Hvala vam puno što ste gledali i ako biste možda htjeli još da vidite ovakvih vlogova kada budem išao negde, znate, recite mi u komentare i ostavite like kako bih znao. I da, kao i za sada, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! U trenutku da